Naš Škodić je i ovako. Matora se večeras pred emisiju Izbor potrčka smestala kod Alile Dragović na krevet i porazgovarala o problemima koje ima sa bliskim ljudima, a sve ovo nakon današnjih haosa koje imala sa Sandrom Rešić. Seljački namazana, govorila je Dalila. To me tako nervira, dodala je Matora. Samo pametno večeras, a ne ono tvoje da poplaviš i da ti srce stane. Važi, važi i otkači sve po spisku. Danas meni opet, ja joj rekla da mi se ne obraća. Marš, ona će meni da sam zvezda sramote, pa da mi se obraća. Ja znam da sam se usramotila, ne mora ona sebi da daje za pravo da priča. Tebe treba da brine samo što ona kaže njeni postupci, a njega kao njega eliminiši iz svojih takozvanih prijatelja, nastavljala je Dragojevićka. Da, dodala je Tomićeva, tu nema ni P prijateljstva. Šta misliš da niko nije video to što je ona pričala, govorila je Dalila.